Agonija Jugoremedije ne prestaje. Fabrika lekova koja je prošla kroz brojne nedaće privatizacije i tranzicije u Srbiji sada ide i u stečaj, odlučio je Privredni sud u Zrenjaninu. Ročište o pokretanju stečaja pratio i sukob sa sudskim obezbeđenjem. Radnici i akcionari fabrike okupili su se pred sudom, a zatim i ušli u sudnicu. Oni su izrazili svoje negodovanje zbog nepartnerskog odnosa države prema svom suvlasništvu u toj fabrici. Po rešenju sudije udaljeni su iz sudnice.